Teško, tjelesna ozljeda, vanjski prijelom.
Kaže meni, to mu kaže dođi, ja kažem znaš šta ako zaspe, pa kaže on pa šta ima veze na vrati vama. A nisam ni bio s njim, evo nisam ga ni vidio. Znači, meni, ja sam vidio Frenke Lučinoš, sve vidio sam... Meni nije bitno ovaj, da ga ja vidim, nego je radi mene da vidim kako će to izgledat malo, znaš. Da obećaš, di malo. A ove slike, eto, da, posebno radi rodbine. Pa da imate i za te vaše kćeri i oko. Da imam zipar, kako će bude radila. Šta kad bude? Nisam ti se bude parta radila. Parta? Sram te bilo je. To mu kaže meni, to mu kaže dođi, ja kažem znaš šta ako zaspe, pa kaže on pa šta ima veze na vrati vama. A nisam ni bio s njim, evo nisam ga ni vidio. Znači, ja sam vidio Frenke Lučinoš, sve vidio da sam... Meni nije bitno ovaj, da ga ja vidim, nego je radi mene da vidim kako će to izgledat malo, znaš. Da obećaš, di malo. A ove slike... Da imam zipar, kako će bude radila. Šta kad bude? Nisam ti... Kad se bude parta radila. Parta?